Au, Marko Miljković odgovarao je na pitanje znanja kako bi zadrugarima obezbedio vonedeljni budžet, ali svojim odgovorima nije briljirao, zbog čega su zadrugari bili zabrinuti, a branila ga je devojka Luna Đogani. U blizini morske obale usidrio se brod, sa njegove desne strane nalaze se merdevine od kanapa. Ima 10 prečki, a razmak između svake prečke je 30 cm. More je mirno, ali počinje plima. Posle koliko vremena će voda dostići treću prečku merdevina, glasilo je pitanje, a Marko se je preznojavao. Ja sam tek sada ustao, nemam koncentraciju, jesam inteligentan. Molim te, ponovo pročitaj pitanje, zamolio je Marko, Darko je ponovo pročitao. Ili je 12 ili 13 sati, da ima malo više koncentracije, odgovorio bih iz stopa. Neka bude 14, glasio je Markov odgovor. To nije tačan odgovor nikada, jer se sa podizanjem nivoa mora podiži brod i merdevine, rekao je Darko. Luna Đogani svim silama branile svog dečka koji nimalo nije briljirao u današnjem zadatku. Kogod je otišao tamo, bilo bi isto. Svim silama je branila Marka Luna, međutim ni ona nije mogla da sakrije koliko je zabrinuta i koliko joj je neprijatno, te je menjala boj.